Slikar, astrolog, ali i autor srpskog Malog princa u jednom dahu napisao je svoje remek delo. On je napisan za 48 sati za Novu godinu, od 30. decembra do 1. januara. Jednostavno išlo iz mene, ja dok sam pisao, ja nisam znao što će biti na sledećoj strani. Knjiga Proleće jednog lava se tako i čita. Inspiraciju za svog lava pisac je lako pronašao. Ja sam volao da čitam, da vraćam nekada lista stare zabavne koji su mene obrazovali i vidio sam to već i svuda je objavljeno. Bile slike lava i lavice. U jednom delu ispred stripa na sredini. Jedno sam dobio priču, jedno sam se setio nekoliko stereotipnih rečenica u vezi lavova, jedan put sam dobio ideju. Samo se napisao naslov i počeo da piše. Ovaj svestrani književnik ruskog porekla je i slikar sa velikim brojem izložbi i priznanja. Ali bolje od bilo kog astrologa, Miša Kravcov razume zvezde. Ja strašno volim kada me laici astrolozi, kada im ja dam svoj horoskop, mi pitaju kako si živ. A onda shvate da sam ja tada sam izbačen iz škole i ništa više. Mihajlu Kravcovu snovi ponekad kažu mnogo više od zvezda. Ako sanjamo pred zoru, to je budućnost. Ako sanjamo odmah kako smo zaspali, to je sadašnjost koja nas opterećuje. Ako sanjamo u sred noći, to je prošlost. Nikada, kaže, ne bi gledao unapred kada bi znao da se budućnost ne može promeniti. Beograd će ostati, Beograd će se jako proširiti. Beograd će imati svoj najsljedeći period kada se bude proširio preko Dunava, od Kalemegdana na onaj deo gde sada ni Borča, nego onaj deo preko puta Ratnog ostrava. Zvezde o nama govore srećom samo najbolje. Srbi su jedan malo priglup narod koji će upravo zato na kraju ispasti najpametniji.